Zašto većina ljudi nema neki svoj biznis ili projekat? Da li je to zato što nemaju početni kapital, nemaju podršku, nemaju znanje ili jednostavno nemaju ideju? Možemo nabrajati do sutra, ali ništa od toga nije glavni razlog. Glavni razlog je što većina ljudi nije spremna da radi za džabe. Jesi lud da radimo za džabe? Stanite, polako, objasnit ću. Međutim, neće da rizikuju ni svoj znoj, rad, vrijeme, energiju, kontakt, ideje. Neće čak ni to da uloži. Jer jebi ga, šta ako se to ne vrati i šta ako to propadne. Problem je što ljudi ne kapiraju da se najbolje plaća ono što se ne plaća odmah i što ne daje instant rezultate. Zašto? Zato što vi preuzimate u tom slučaju najveći rizik. Kad preuzimate sav rizik, sav profit je vaš. Oni koji uspeju su spremni da naprave nešto. Napišu blog, objave video, naprave grupu i čak da niko to ne pročita, niko ne pogleda i niko ništa ne odradi. Dakle, spremni su da urade nešto, a da postoji šansa za to da uopšte ne budu plaćeni u novcu, već samo u iskustvu. Ja sam tako gradio startup PetGuards. Nismo zaradili, uložili smo mnogo vremena, resursa i energije, ali se to na kraju sve vratilo kroz iskustvo i kontakte koje smo napravili. Podcast sam radio godinu dana u minusu, ali se na kraju sve to isplatilo. Nije bilo priče o odustajanju. Međutim, problem je što većina ljudi hoće odmah, instant, da bude plaćena za svoj rad. Većina hoće 100% sigurnost i naravno izvesnost da ne radimo za džabe. Samim tim, sav rizik je na nekome drugom. Ko ubira taj kapital na kraju i ima potpunu odgovornost, što je normalno. To znači da vi dobijete neuporedivo manji deo tog kolača od rezultata svog rada, plus mnogo manje ljudi je spremno da sa vama radi bilo šta, jer je sada na njima taj rizik. Njima je rizično da rade sa vama. Zatvarate sebi i vrata i mogućnosti za zaradu. Pokretanje bilo kakvog posla ili nečeg vašeg zahteva da budete spremni da jedan duži vremenski period zarađujete manje ili gotovo ništa. Čak i da gubite, to je to investiranje. Sada investirate, sadite, radite za džabe, to možda naravno i propadne, možda ne bude ništa od toga, rezultat nije garantovan. Znači, niko vam ništa ne garantuje, ali kada dođe taj trenutak, ako naravno dođe, onima koji su uporniji i strpljiviji, to će biti mnogo veće, drastičnije veće i bit ćete mnogo više plaćeni nego sada i odmah. Naravno, mnogi neće ništa drugima da daju za džabe, od straha da budu ili prevareni ili iskorišćeni. Slušamo stalno takve priče i uvek imamo taj strah da nas neko ne iskoristi, da ne radimo džabe. Zvuči čudno, možda i nije skroz logično na prvi pogled, ali kada vidite da većina ljudi hoće da bude na sigurnom, ako se radi od 9 do 5, radi od 9 do 5, ni minut duže. Ako treba da se uradi posao na određen način, on je odrade taman toliko koliko se očekuje. Ni mrvicu više. Jer neće da budu na gubitku. Ne mogu da budu ni na dobitku. Nisu, kako Englezi kažu, over deliverovali, nisu nikoga oduševili, nisu napravili nikakav wow efekat zbog koga će ljudi da ih pohvale, preporuče ili ponovo angažuju. Nisu izgradili nikakav kredit za kasnije. Čak nisu nikoga ni na koji način zadužili. I to bez velikih nekih obaveza i očekivanja. Sve iz onog straha koji sam spomenuo, da nas neko ne zezne, da nas neko ne prevari ili da nas neko ne iskoristi. Ali to je zapravo njima na štetu. Nisu izgradili reputaciju da urade više i bolje nego što se od njih očekivalo, a nemaju ni posebno velike očekivanja od sebe samih. Prvo ti mene plati više, pa ću ja onda da dam svoj maksimum. Međutim, to tako ne ide. Razumem naravno da ljudi imaju različita loša iskustva, da su se opekli tu i tamo, ispali budale, ali to je par slučajeva. I dalje nema logike da radite protiv sebe u tom slučaju. Kod bilo kog online biznisa ti u startu gubiš. U startu te niko ne plaća ili te generalno slabo plaća. Gradiš nešto, praviš neku vrednost, gradiš neki sistem, infrastrukturu, radiš džabe da bi sutra mogao da ubireš plodove tog rada. Ali upravo taj besplatan rad koji sam naveo se najviše plaća i često plaća dugoročne dividende. Prvo treba da uložiš vreme, energiju, da napraviš neku vrednost, napraviš proizvod, izgradiš publiku, uložiš u odnos sa tom publikom, pa tek onda da promovišeš i da neko uopšte krene da kupuje i da lova krene da kaplje. Razlika je samo u toj spremnosti da radiš za džabe.
I uvek iznova radiš za džabe, čak i kada biznis već uspešno funkcioniš. Svaki put kada probaš neku novu stvar, nova inovacija i nova ideja, u suštini besplatan rad. Jer rezultat nikad nije 100% siguran i naravno nije 100% izvestan. Svaka novina je šansa da ponovo ispadnete glupi i da nešto naučite u tom procesu kako bi sljedeći pokušaj bio malo sigurniji i malo izvesniji. Duže vreme, veći broj pokušaja i veća je šansa da pre ili kasnije jedan deo tih pokušaja budu totalni uspjesi koji su pokrili sve one gubitke koje smo napravili pre toga i da naravno ostane tog kajmaka. Tako funkcioniše taj deo.